Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Može samo jedan sendvič, tostiran, ako nije problem. Naravno. Koji? Pa, jel ima sa pršutom? Pršuto, kajmak, pelat. Biste htjeli možda još nešto uz to, bilo šta? Ne, ništa, hvala. Ne mora ništa. Gospodine. Boeing do trafik. Gospodine. Uroge i fiski se loži. Gospodine. Važan na koži. Hejtero. Jeste mene zvali? Da. Aha, evo. Evo, i prijetno. Hvala. 410. Aha, evo. Kuk je sendvič, bože. Šta je ovo? A, izvinjamo se, nismo imali eko kese, pa... Ne to. Šta ste uradili sa sendvičom? Zašto izgleda kao da ga je neko iznabada u glavu? Pa rekli ste mi da ga tostiram. Da, ali da mi ne istostirate i kečap i kajmak. Pod kojim uglom da jedem ovo, a da ne userem čarape, a? Gospodine, smirite se, to je samo... Samo sendvič. Slušaj dobro. Imaš 5 sekundi da mi skloniš ovaj frizbi iz videokruga pre nego što izdemonstriram tostiranje sendviča na tvojoj faci.